Posle završetka građevinskih radova u ulici 7. juli usledili su radovi na uređenju prostora oko zgrada između ove i Ustaničke ulice. Ovaj projekat spada u red značajnijih u planu kapitalnih investicija grada i vredan je 36 miliona dinara. Biće 108 parking mesta, 8.500 kvadrata uređenih, od kojih 2.700 kvadrata će biti u zelenim površinama, dakle skoro trećina. Takođe uređene i kišna kanalizacija, postavljene behaton staze, javna rasveta, mislim da će biti 45 svetiljke ovde postavljeno i zaista se nadam da će na zadovoljstvo svih građana Pirota, naročito stanara ovih okolnih zgrada koji ovde žive, ovaj projekat uspešno da bude priveden kraju. Mi se nadamo da će ovo biti jedna od kruna ove veoma uspešne sezone. Predviđeno je i postavljanje novog mobilijara. Osim mobilijara klasičnog klupa i kanti za otpadke, bit će uređeno dečje igralište u ovom drugom delu ove površine, tamo prema ulici Takovskoj. Taj deo posle započet pre otprilike 10 dana i privešće se i on kraju. Ovde je glavno pitanje da se asfaltiranje završi dok bude lepo vreme, tako da eto, ovo je jedno od poslednjih asfaltiranja ove građevinske sezone. Ugrađuje se asfaltna masa BNKS 16, debljine 6 cm, behaton staze su uglavnom u ovom delu platova završene, humuzirane su zelene površine, tu bi trebao komunalac da oplemeni te površine sadnjom nekih stabala po njihovom planu i programu. Rok za završetak radova je 90 dana. Izvođači radova su Drumovi AD i firma Saša Rangelov.